Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas vam snimam video i danas pričamo o Paese proizvodima i o mojoj kolekciji istih. Ove proizvode u zadnjih godinu dana, kako god sam naručivala nešto sa Make-up Plaze, uvek nešto naručim od ovog brenda. Dosta se nakupilo i sa većinom proizvoda sam prilično zadovoljna. Kako sam vam inače ovaj video već snimila u prazno, tek kada sam završila svoje izlaganje i svoju priču koja nije kratko trajala, ja sam videla da nisam uključila kameru i kao što rekoh, snimala sam u prazno, zato ću sada morati možda malo da skratim. O ovom brendu ću vam napisati više u infoboksu ako vas generalno interesuje odakle potiče i šta je u stvari Paese. Prva stvar koju dugo već koristim je bio prvi proizvod koji sam naručila kada je ovaj brend u pitanju. Ovo je micelarna voda, bez parabena je, ima arganovog ulja u sebi, odlična je za osetljivu kožu, lepo skida šminku i odlična je kada je suva koža u pitanju, inače ima i pantenola i vitamina D u sebi. Sljedeća dva proizvoda su Paese transparentni puderi, jedan je od bambusa, drugi je pirinčani puder i jedan i drugi mnogo lepo mirišu, ambalaža je lepa, svaki ima ovaj sunđerčić ili aplikator. Ja ga ne koristim zato što za sve koristim četke. Ovo otvori, unutra je proizvod, koji sam malo prosula. Kao što rekoh, mnogo lepo mirišu i mislim da je proizvod ok. Ovaj od bambusa nešto i nisam često koristila, zato što koristim Make Up Forever, ali mi se nađe za ne daj Bože kada mi nestane ili dok ne nabavim drugi. A ovaj pirinčani sam koristila često. Ovo je puder koji je odličan za sve koji imaju suvu kožu i osetljivu kožu, a pritom imaju tu potrebu da sa nečim setuju šminku ili tečnu podlogu koja se nanosi pre nego što se stavlja transparentni puder. I jedan i drugi puder su dobrog kvaliteta, ja prednost dajem ovom pirinčanom, pogotovo zato što svi koji imaju suvu kožu negde ne mogu da nađu transparentni puder koji još više neće naglasiti suve delove. Ovo je zaista sitan, najsitnije mleven i ne ističe suve delove. Jedina zamerka koja imam kada su ovi puderi u pitanju, ako se previše proizvoda nanese, loše se slika i na slikama se onako ističe pogotovo taj deo gde je highlight. Sigurno ste viđali masu sličnih fotografija. I ovaj puder od bambusa u pitanju, i jedan i drugi su vegan proizvodi. On je odličan za masnu i problematičnu kožu, lepo upije, lepo setuje lice, lepo izmatira lice, ali ako imate proširene pore, onda zna da ih onako istakne. Sve ima svoju namenu, tako i ova dva proizvoda. Ako se nađete negde u ovim opisima, ja vam preporučujem, pogotovo ovaj od pirinča koji je odličan za suvu kožu. Onda imam dva tečna proizvoda, jedan je u nijansi porcelan 0, a drugi je u nijansi 04, svetliji i tamniji. Ovo su puderi koje sam ja naručila čisto da probam i da vidim kako će se ponašati. Odlični su za suvu kožu i ovo je nešto što sam ja naručila i probala baš kada sam imala taj problem, kada mi je koža bila suva i kada sam imala volju i želju da isprobam sve na svetu što postoji za suvu kožu. Ovi puderi su odlični, neće da istaknu suve delove, nisu za masnu kožu. Pakovanje je klasično 30 ml. Imaju ovu špatulicu i lopaticu. Ja najviše volim pudere sa pumpicom, ali kod ovakvih pakovanja ne morate da brinete da će vam ostati više proizvoda i da nećete potrošiti sve kada su puderi u pitanju. Kao što rekoh, odlični su za suvu kožu, neće da istaknu suve delove. Kada je trajanje u pitanju, ne možete da se oslonite da će vam trajati nekih 8-9 sati, ali bez setovanja i matiranja bezbedni ste nekih
3 do 4 sata. Što mi se ne dopada kod ovih pudera je to što se ne skidaju ravnomerno, nego prvo nestanu sa onih najsuvljih delova, pa onda tek po ostatku lica. Tako da u nekom periodu posle 3-4 sata, ako se ne setuje i ako se zadržite duže nego što je planirano, zna da onako izbiju fleke. Generalno, mislim da puderi nisu loši, ima i boljih, a takođe isto tako mislim da im ja možda nisam ni dala dovoljno neku šansu. Odlična stvar kod ovih pudera je ta što je lagan na licu i što vam onako licu da tu potpunu svežinu i osjećaj da ste odmorni i da ste odlično se naspavali. Nema neku jaku prekrivnu moć, ima srednju prekrivnu moć i ako se ja pitam, ovo su puderi odlični za svaki dan. Moj problem je verovatno taj što sam ja ipak navikla na pudere koji imaju jaku prekrivnu moć. Volim da nemam taj osjećaj težine, ali ako bih morala da biram između tog osjećaja i jake prekrivne moći, uvek bi se odlučila za jaku prekrivnu moć. Sljedeće je make-up baza ili primer i ovo je jedan od boljih primera koje sam probala. Ovo je primer za matiranje i za masnu kožu i ovo je, ja mislim, 4. ili 5. po redu. Odlično pripremi lice, odlično izmatira lice, koža bude onako lepa, nežna, baršunasta i odlično se puder ili podloga blenda i nanosi preko njega. Ako niste probali, ovo vam zaista od srca preporučujem. Kao što rekoh, ovo je 4. 5. pakovanje koje ja koristim, ni sama više ne znam. Uglavnom stalno ga imam. Takođe postoji i make-up baza za suvu kožu koju ja nisam probala, ali ne znači da neću. I kada je ovaj primer u pitanju, apsolutno sve preporuke od mene. Takođe mi se dopada zato što ne iritira i odličan je za osetljiviju kožu. Inače, ovo je primer koji je pun silikona, pa ako ne volite taj osjećaj ili takve baze, onda definitivno nije za vas. Ja zaista nemam ništa protiv. Baza za senku, koju, kao što vidite, nisam ni koristila, probala sam par puta, videla sam da ne ide i ovo je nešto sa čim nisam zadovoljna. Baš sam onako prilično velike nade polagala u nju, zato što mi se ovaj primer zaista dopao i baš ga onako hvalim i onda sam samim tim pretpostavila da je i baza ok. Ova baza je možda ok za ono puno masne kapke, ali ono što mi se ne dopada je to što uopšte ne može lepo da se nanese, što ne može lepo da se izblenda i zato što se skuplje i nekako ostaju mrvice kada je ova baza u pitanju i to je ono što ne preporučujem. Sljedeća stvar koju isto preporučujem i koju volim jeste Paese Carmine. Inače, od ovih karmina oni imaju samo te crvene nijanse. Ja sam izabrala ovu, ovo je nijansa 49 i trenutno je imam na usnama. Ovo je karmin koji nema mat efekat, nije long lasting, neće vam trajati 5-6 sati. Lepo neguje usta, neće da vam isuši. Najbolja stvar kod ovog karmina je ta što neće da vam se razlije sa strane. Kao što vidite, ja ga imam već par sati, nekih 2 sata i nigde mi sa strane se nije ni razlio, ni uvukao u bore, ni u pore i zato ga mnogo volim. Nijansa je super. Naravno, ja ne znam da li postoji neka crvena nijansa na kraju krajeva da mi se ne dopada. Svi crveni karmini su moji omiljeni i sve nijanse su mi lepe. Arganovo ulje u sebi i to je ono što u stvari neguje vaše usne. Kad smo kod arganovog ulja, tu je rumenilo i ovo je prvo rumenilo koje sam ja kupila i gde je u opisu stajalo rumenilo sa arganovim uljem i mislila sam da je to nešto totalno bez veze. Međutim, rumenilo je odlično, ja ga i dalje često koristim, i dalje miriše, i dalje se lepo ponaša na koži, lepo se blenda, lepo je pigmentovano, može da se nadograđuje. Takođe i za ovo rumenilo, ako volite takve stvarčice, sve moje preporuke. Sada, zadnji proizvod i sa razlogom sam ovaj proizvod ostavila za kraj, jeste Hyaluron Serum,
koji izgleda ovako i koji ima pipetu i dozirate kapi koliko vam je potrebno i po potrebi kako vam odgovara. Ovo je serum gde u opisu stoji da zateže bore, da kožu čini jačom, da pegla te fine linijice i da je odličan za stariju kožu. Ono što mogu da vam kažem jeste da je ovo zaista odličan serum. Ja ga nešto sad nisam koristila učestalo i samo njega da bih mogla da kažem da zateže te bore i fine linije, ali ga s vremena na vreme koristim. Takođe ga često koristim kada šminkam starije dame i kada je starija koža u pitanju. Znam da ga nakapkam baš u tim problematičnim i istaknutim delovima i zaista mi završi odličan posao. Lepo zategne kožu, lepo popuni i te linijice i bore, nešto što mi olakšava posao, pogotovo kada je ta starija koža u pitanju. Bukvalno uradi facelifting. U trenutku kada ga nanesem, on zaista zategne kožu i što je najbolja stvar, uopšte neće da sasuši te delove, nego ih onako lepo hidrira i ja posle toga mogu bez problema da se opustim kada stavljam korektor ili neku podlogu. 3 do 5 kapi je dovoljno za lice i za vrat. Ja vam preporučujem da probate, nije skup, ne znam tačno cenu, ostavit ću je tu negde, ali mislim da definitivno vredi probati. To je moja Paese kolekcija. Ja vas puno ljubim, nadam se da sam vam malo pomogla. Ako se niste prijavili na moj kanal, prijavite se, komentarišite i slobodno napišite da li ste vi nešto probali od Paese brenda i ovih ili sličnih proizvoda. Puno vas ljubim, ćao!